buyo. Evo ti nagrada. Na. Proleć na izložbi, pa sam rekao, eto, uzmite odmah tu. Pa ne mogu, jeste. Može da se dođe da ti neko specijalno otvori galeriju. Da. Pričamo sve i svašta. To je sad da nam bude gleda. Baš. Rezum. U stvari. A da ona... Moram da ne bude da ne bude. Lepše izražiti. Ja to uvek mislim, što je najlepše. Ja to uvek mislim. Učestvujem. Neću se. Želiš da ti budem u kadru? Što sad? Evo, mi smo nestrpljivi da otvorimo ovu poslednju izložbu u ovoj godini. U ovoj našoj jubilarnoj 65. godini rada Galerije grafičkog kolektiva i Beogradskog grafičkog kruga. Vrlo smo srećni i radosni što završavamo ovu godinu i što ulazimo u sledeću sa nadom da će biti još više lepih izložbi, još više grafika, jer evo i ova izložba naša novogodišnja, takozvana izložba male grafike, uvek nas ispunjava nekako radošću i daje nam nadu po svojoj brojnosti, po lepim malim grafikama, da će sledeća godina biti još plodonosnija, još interesantnija i još bolja. Imamo neobično veliki broj mladih, novih autora, što nas posebno raduje, koji su motivisani da se bave grafikom, naravno i novim grafičkim tehnikama i novim tehnologijama, što takođe nam daje nadu u dalji i još bogatiji život naše grafike i naše galerije grafički kolektiv. Ovo je, kažem, naša poslednja i najradosnija izložba po svojoj brojnosti, po
koloritu, po lepoti, po vedrini i, kažem, uvek nam je bila veliko zadovoljstvo. Tako da, eto, dobrodošli. Drago mi je što ste s nestrpljenjem očekivali novogodišnju izložbu i izvolite, gledajte, uživajte i birajte. Hvala lepo. Gospođa Ljiljana Činku će vam pročitati izveštaj žirija za nagradu Mali pečat. To je naša značajna nagrada, iako se zove Mali pečat, za razliku od onog velikog pečata, ali takođe je vrlo za nas značajna i žiri je danas to radio, odlučio i ona će vam pročitati izveštaj. Izvolite. Žir je radio u sastavu Milice Žarković, grafičarka, prošlogodišnji laureat nagrade Mali pečat, Slavko Milenković, slikar i grafičar i Miroslav Sapundžić, istoričar umetnosti. Posle pažljivog pregledanja izložbe Male grafike, ocenjeno je da je selekcija veoma uspešna. Moram samo da vam kažem da učestvuje 137 autora sa oko 240 radova. Da je najstariji autor rođen 1932. a najmlađi 1993. Znači, 60 godina je raspon između najstarijeg i najmlađeg i mislim da je to fantastično da stara generacija, odnosno stari umetnici i dalje rade i zadržali su svoju stvaralačku svežinu, a da novi mladi pristižu i ove godine je stvarno veliki broj mladih koji osvežavaju i grafiku i savremenu likovnu scenu. A sada da nastavim, u užem izboru za nagradu bili su radovi Miodraga Rogića, Milana Blanuše, Ranke Lučić-Janković i Jelene Sredanović. Jednoglasno je doneta odluka da se Mali pečat za ovu godinu dodeli Lidiji Antanasijević za njenu grafiku Inventari. Obrazloženje žirija. Od svoje debitantske izložbe u grafičkom kolektivu 1991. godine do danas, Lidija Antanasijević se posvećeno i kontinuirano bavi likovnim istraživanjima fenomena identiteta i stanja duha. Sa verom u sugestivnost i ekspresivna svojstva grafike, autorka dramatičnim kontrastima plastičnog sloja dela fokusira napetosti unutar ljudske psihe i nemira opšteg, egzistencijalnog i ličnog stvaralačkog introspektivnog diskursa. Tako i nagrađeni rad pokazuje vešto nivelisan odnos medijske raznovrsnosti i ubedljive poetike. Dinamika crtačkog tkiva bakropisa u sprezi sa zamrznutim kadrom fotogravura stvara vizualno snažnu celinu koja gotovo da negira utisak o formatu dela. Osobenost Beogradske grafičke škole prožete iskustvom kulturnog nomada na relaciji Beograd-London, preporučuje delo Lidije Antanasijević kao jedinstvenu i izuzetno vrednu pojavu na našoj likovnoj sceni. Takođe, značajan stimulans ovom našem celom projektu daju i otkupne nagrade Ministarstva za kulturu Republike Srbije i ove godine su dodeljene takođe tri ravnopravne nagrade otkupne, znači nagrađeni autori su Jelena Sredanović, Aleksandra Rakonjac i Marija Grahovac-Garan. Kao što vidite, ove godine su devojke pobedile i veliki pečat i otkupne nagrade, što bi rekli ovi sportski novinari, ženska momčad. E sad izvolite koktel, uživajte i srećno je novo. Može troje, da. Važi, važi. Hvala vam puno. Ja da sam nada da moj. Sve nam. Žvrc, žvrc, žvrc. Hvala. Još mica pogleda. Ne, ne. Znam da je to nego se... Ja sam kažem svoje intervju mišljenja, ali daleko da ne volim, sve volim. Maži da neko samo mislim da...
krijemo. Sam sam bio možda na ovom sadu. Ovo, išto sam i Vrčkovića na gledu. U muzeju. Super je što imate Yes.